siguran sam da celom ansamblu knedla stoji u grlu već dva meseca. Pa ne znam koliko smo doprli do publike, ja se nadam da jesmo, ovo jeste jedan veliki komad, Biljana Srbljanović jeste veliki pisac, ovo jeste komad o samoći, o našim životima, danas, svuda oko nas, nije bilo lako, mogu vam reći da je dosta emotivno bilo i za sve nas, verujem negde da će ljudi koji imaju pse, koji ovde jesu jedna velika metafora, posebno, neki poseban način doživjeti ovo. Predstavu, ali u svakom slučaju mislim da je Narodno pozorište Pirot napravilo ono što se kaže još jedan iskorak u svom repertuaru i da smo publici dali opet nešto novo. I verujem da je i publici bilo zanimljivo da osim nas vidi i neke nove ljude. Eto, očekujemo premijeru 25. u Nišu, pa ćemo da vidimo kako će niška publika to prihvatiti, ali mislim da ko iole ima srca i dušu u sebi da prihvata nekako ovaj komad punim srcem.